Kako idu pripreme za večerašnji nastup? Dobro, super, nego ne mogu da probudim Duleta, čoveče. Nije valjda da je to problem, pa kako miš da rešimo to? Saspo ne javlja mi se uopšte, ne mogu da ga nazovem nikako. Mada, možda sad mi pada na pamet, možda mogu da ga probudim u pesmu. Stvarno? Koja? Znam pojem pesmu. Sinić imao burnu noć, hoće ovo. Piješ, sine, puno piješ.